zvezda sija sa istoka, pokaza put svoje princeze. Ona je bila njegova zvezda vodilja. Isto su bili jedno telo, jedan duh, jedna energija. Jedno telo, jedan duh, jedna energija, jedna ljubav. Jedna ljubav. Zapisana u vreme. Pažnja. Pažnja, pažnja, pažnja. Daje se na znanje. Princ je sredio svoje bračno stanje. Ona je njegova kraljica, njegova gospodarica. Neka čuje ceo svet, on je zauzet. Oni su se volili u ljubavi rođenoj. Oni su se volili, voleće se dok postoji svet. Mnogi će vidjeti ljubav zapisanu u vremenu, rođenu u vremenu ljubavi. Mnogi kreteni bile su u njihovoj ljubavi, mnoge ružne reči izgovarene za princa i princezu. Neka čuje ceo svet, videći mnogi ljubav koja se vratila kroz vreme da pokaže svetu istinu i ljubav. Volimo se do svršetka sveta i naše besmrtnosti. Milost ljubavi naše sa vašim neistinom svetom. Eto je tako.